I evo i mene, pored ovog prelepog bazena u hotelu Ibiskus na Rodosu, gde se nalazim ovde prvih 7 dana. Skupa kombinacija. Posle ćemo videti jeftino pitanje kako ću tamo proći, ali tu se sada nalazim. I ovako, ja mislim da unutra ogroman je hotel, napravljeno stvarno za uživanje. Pa sam to htjela da vam pokažem. Evo ovde je, vidite koliki je ovaj bar, tu uveče sede, ljudi piju, uživaju, koktele i tako dalje. Jako lepo. Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video, gde hoću da vam ispričam kako sam napravila nešto što, u stvari, potrošila sam sav internet, 120 GB, koliko imam na mobilnom telefonu, nikada ne potrošim u životu toliko. Evo, idem pa ću da vam pričam. Idem sada da nađem Vodafone, negde, jer to ima ovde. Znači, ispred hotela sam, a evo je plaža, izašla sam sada. I idem da nađem Vodafone na 10 minuta peške od mene, da kupim neku karticu, da mogu da priključim moj telefon, jer kada sam ovde stigla, rekli su mi dobrodošli u Tursku. I žena mi kaže na recepciji da su verovatno turske antene jače i onda su mi preuzele network, a Velika Britanija nema roaming sa Turskom. Recimo, u Grčkoj bi mogla da koristimo internet iz Londona, kao da sam u Londonu, to je uvek tako i bilo. I ja nisam očekivala da će mi se to desiti. I samo od jednog dana, znači kada sam stigla 3. do 4. sutradan, 117, samo još 3 GB imam na telefonu. I sada moram da nađem negde karticu. Ima tu Wi-Fi različite, međutim nema uvek. I hoću da kupim jednu karticu da stavim na moj iPhone 10, grčku karticu, i da na hotspot priključim moj telefon koji koristim, iPhone 12 Pro Max. Ali idem sada to da radim, pa ću posle na plažu. I evo, vidite kako izgleda plaža. Ali idem da nađem, ne znam. Htela sam ja taksije, međutim kaže 10 minuta peške. Pa koliko? 2 minuta da platim taksi. Ali idem malo da se prošetam grad, ne može da se upozna iz kola. Imam neke, idem na plažu, pa posle podne idem na neku masažu. To ćete da vidite u posebnom videu. Ali to nije obična masaža, to je ona hamam turska, koju sam već imala u Turskoj nekada. Idemo dalje da vidim gde je to. Se nalazi Vodafone. Evo kako izgleda unutra uličice. Ima prodavnica nekih marketa raznih. Evo vidite, ima ovakva kola za rentiranje, ko želi. Pogledajte kakav neobičan. Imala, evo ovako, prodavnice izglede. Ljudi su jako ljubazni, jedva čekaju da im neko dođe. Kao i bilo gde, jel? Ovde može, evo, da se podigne novac. Kome treba. Evo, opet još jedna prodavnica, ljudi otvaraju rano. Svima je muka više od koronavirusa i to što ljudi nisu radili i što nije bilo turista i turizmu uopšte, i oni jedva čekaju da im neko dođe. Ovo je tamo neka prodavnica, ovo je restoran, evo vidite. Ima svega, je još rano, ljudi doručkuju. E sad, ovo je neki kasino Rodos, velika neka zgrada. Mislim, da li tu neko ide, verovatno ide, ne bi postojala, jel? I sada ja treba da nađem taj put, zato što nemam sad internet, kako, morat ću da pitam. Imam, uzela sam screenshot od telefona, mapu. Mislim, ne mogu nigde da mrznem bez interneta, zbog toga što ne mogu da koristim Google mapu. A da bi bilo gde išla,
mogu da se izgubim, izgubila sam se jedno večer, ali to toliko sam bila otišla iza hotela, tako da mi je hotel bio iza mene u stvari, nisam znala. Čovjek se može da izgubi ove male uličice. Evo naši ljudi, evo te dve žene, idu na more, pričaju naš jezik. Eto, naših ima koliko hoćete. Ja da se slikam s ovim, ovo su galebovi, jel da? Da. Evo vidite, gdje god krenem naši ljudi, kaže nema naših, ma kako nema ljudi, imaju pare, šta vam je? Jer, gledajte, ako čovjek iz Srbije, porodica možda plati ovdje 1.500, 2.000, 3.000 eura, košta više od 2.000 sigurno. I to budu ne više od 10 dana, pazite. Evo ga ova hop on hop off tura. Ide, tu ću da se vozim, možda još danas. Tu su ti autobusi. Evo. Znači ovo je jedan vlog sa Rodosa, da malo vidimo dok ja šetam. Nadam se da idem u pravom pravcu, pojma ne. Da vidite kako izgledaju te zgrade. Ali ovo sam znači htjela da vam kažem. Da, naših ima ljudi, kako nema. Naših ima. Svuda. Kaže, nema naših, ma kako nema. Kako nema. Evo apoteka. I tu stanovi, apartmani za izdavanje, svuda. Ja sam bukirala drugih 7 dana u jednoj takvoj nekoj zgradi gdje mi je 3,5 puta jeftinije nego gdje sam sada. Tako da ćemo imati jeftinu opciju i skupu opciju. Pa da uporedimo razliku. Da li, je, da li treba platiti 1150 eura za 7 dana, 7 noći, ili za 7 noći platiti 305 eura u drugom smeštaju. Znači, skupo i jeftino, pa da vidimo koja je to razlika. Sigurno da postoji, ne kažem ja, ne bi bilo ove 4 zvezdice, ovo, valjda dve, ne znam. Nema zvezdice, što kaže moja Maja. Kaže, majka si luda, ideš da nema zvezdice. Zato što zvezdice nisu bitne zvezdice, nego bitno je da po tome, znate šta imate u hotelu? Znači, nema ništa. Ali ima soba i krevet. Evo ga ovdje ovaj autobus, mogla sam ja sa njim. Ali, ne znam gdje sad treba da ima. Mislim, idem onako od prilike, pa ću da pitam. Treba da idem 10 minuta, valjda idem 2-3 minuta, 4. Evo ovdje sam skrenula u ovu ulicu jer sam pitala čoveka. Kaže samo pravo ovom ulicom. Znači da sam otišla dole, potpuno bih pogrešila. Mnogo je važno pitati. Zato stvarno bez engleskog jezika nigde, ali naši ljudi stvarno znaju engleski jezik. I Srbije, svi koji dolaze znaju engleski jezik. Mislim, ne treba da znaju ništa drugo da se sporazumeju. I tako. Tako da idem, kaže, rekao mi čovjek još 5 minuta. Tačno tako, od 5 minuta idem još 5 minuta. Ja imam, zato mi treba internet, jer ja bi uključila Google mapu i ona bi me vodila. Evo da vidite što je lepa ova ulica, sada sa ovim drvećem prelepim. Evo pogledajte, cvetali, beli, roze, znači ovom, evo prodavnica, ništa mi ne treba. A ja sam pročitala da Vodafon ima te kartice, zato idem u Vodafon. Ali ovako, kod nas ima da se kupe kartice, recimo u Londonu su besplatne, dobijete karticu ili koštaju jednu funtu, tek da ne bude baš džabe možda. I onda uradite dopunu. Evo ga, Rodos, Horizont, Horizont, City, no parking. Ne, se ne zna što. Neki hotel, verovatno. I sada, a ovdje i kod nas i u Srbiji recimo ima svuda.
da se kupi na svakom čošku, na svakom mestu, u svakoj prodavnici. Ovdje sam pitala, u mnogim ovim prodavnicama nema, gdje su kao marketi, gdje ima cigarete i piće i tako, hleb. To nema. Ja mislim da vam je interesantno da vidite ovako kako izgleda Rodos, te male ulicice. E sad u ovom pravcu da idem je i drugi shopping centri, Sephora i ostalo. Razne prodavnice. I razne kuće, različite boje. Čak i zelene, evo. Evo, pogledajte koliko je prosto, lako i jednostavno. Samo od mapa i... Ja sam tako i pronašla Vodafone putem Google-a. Srčovala sam i našla. I evo ga iza mene. Stigla sam u 2-3 minuta do 9. Otvara se u 9. I idemo unutra da vidimo. Evo, ljudi čekaju, još uvijek je zatvoreno, ali otvara se u 9. Sada još par minuta i oni će da otvore. Mnogo se ovdje voze motori, jer su kratka rastojanja. Ceo Rodos nije mnogo veliki. Na kraju mnogo malo naseljenog Rodosa. I evo upravo otvaraju ovog momenta Vodafone. Znači, šta ću ja da radim? Ja ću da kupim grčku karticu Vodafone, koju oni imaju posebno za turiste, važi 15 dana, 2 nedelje. Sa ne znam koliko gigabajta vidjet ću interneta. Stavit ću na moj stari telefon, iPhone, i onda ću da koristim kao hotspot. Znači, eto tako, to ću da radim. I idem, košta oko 22 eura ta kartica preko Vodafona. Sve sam to našla na internetu, ne bih ja to znala. Zato kažem, stvarno, nikad ja nisam bila veliki ljubitelj da znam engleski, ali me muka nadrla da naučim, pa sam morala. Sad ću nešto da vam kažem, vrlo važno. Ko pita, ne skita. Šta sam uradila? Ja sam otišla, objasnila sam moj problem sa mojom mrežom. Ja nisam Vodafone, nekada sam bila davno, ali sam prešla na najbolju mrežu. To je EE Network u Velikoj Britaniji. I imam 120 GB, kao što sam rekla. I molim vas, on kaže, dajte mi telefon, ja mu dam ovaj telefon, ovaj sa karticom. On mi resetovao telefon, da sam ja u Grčkoj. I ja sam dobila sve moje minute, i ako nije moja mreža, nazad. Znači, sad piše da imam, da mi 113 gigabajta plus. I uopšte nisam kupila karticu, ne treba mi. Ja ne mogu da verujem, ja sam se šokirala da je to moguće, jer kad nešto potrošiš, kako će da ti se vrati? On je nešto uradio, prebacio državu gde sam, prebacio network, resetovao moju karticu. I eto sad nisam kupila, znači sačuvala sam 25-30 eura. Znači isplati se što sam došla ovde. I sad mogu da koristim moj internet iz Engleske kao da sam u Engleskoj. Što je stvarno fantastično. Jer to možemo još uvek svuda u Evropi. Iako smo izašli iz Evrope. Wow, ne mogu da verujem.